Dobrodošli na kanal Moje vrijedne ruke. Danas vam radim vafle, belgijske vafle. Vafle su jelo koje se peče u posebnom uređaju i za to mi je potrebno 3 šoljce brašna. Ovo su negdje od decipol. 2, 3. Zato nam treba jedan prašak za pecivo. Brašno je prosijano i prašak treba prosijati. 1 vaniliju šećer. Pola šoljce šećera. To su suhi sastojci. Sad ćemo ih malo promiješati. I dodajemo 3 jaja. Koliko šolja brašna, toliko jaja. 2, 3. Dodat ćemo i pola šolje ulja i 2 šolje mlijeka. Znači ista je mjera šoljca. 1, 2. I to ćemo sad sve umutiti. U jednu zdjelicu stavite 1 kašiku ulja i prvu malo namažete ovako silikonskom kašikom, ovom četkicom. Ne morate svaku, ali i idemo na izradu vafli. Ovako pazite da ne prepunite. Ako se prepuni onda iscuri napolje. Ako bude malo rasporedite ovako i poklopiti. Ovo nije preporučljivo dirati metalnim kaškama, nego uzmite drvenu jer su to ipak grijači. Idemo dalje. Od ove mjere dobijem 14 komada. I ponovo zatvorim. Kad se upali ova zelena lampica, onda su vafli gotovi.
Ovdje ima jedna ručka koju možete otvoriti. I ova kaška je preporučljivo da ne bude metalna. Ja stavim plastičnu. Vidite, s obe strane je lijepo pečen. Povremeno se može namazati, ne mora čak svaka. Sad dok se vafle malo prohlade, ja ću samljeti malo šećera. U šećer dodam malo vanilije. Ovo je jedan stari mlin koji služi samo za mljevenje. Vafle možemo poslužiti samo tako što i pospijemo malo ovako tim mirisnim šećerom. I najčešće se tako i mogu služiti uz voće, a mogu i ovako sami. Ali ja sam pripremila i druge opcije. Ovdje sam umutila šlag, pa ćemo i malo ukrašavati sa šlagom. Ovdje sam otopila čokoladu i sad samo ovako možete. I možete posuti malo kokosom, a i ne mora. Pošto ima čokoladi. Sa vaflima se možete igrati kako želite.
Važno je da ih lijepo ispečete. Djeca ih jako vole, onako suhe. Ja kad hoću da se dodvorim djeci, onda im napravim vafle. Vafle možete namazati mojim neizostavnim šljivovim pekmezom kojeg jako volim, a i drugim preporučujem da ga koristi. Znači, možete se igrati, možete napraviti za rođendane, ja napravim djeci i budu oduševljeni, ne traže tortu, ništa, samo vafle. Ako vam se ovaj moj video svidio, ja vas molim da se pretplatite na moj kanal. Vas ništa ne košta, a meni mnogo znači. A možete se i pridružiti mom kanalu ako ga želite pomoći.